Dobro večer, gledate emisiju Razgovor plus, još jedna emisija u okviru predizbornog programa. Naravno, logično je s obzirom da su parlamentarni izbori raspisani 21. juna, da su svi oni koji žele da učestvuju na tim izborima zainteresovani da predoče svoje programe javnosti i da o tome razgovaraju i sa novinarima, ali kao što sam već rekla, naravno i da upoznaju građane sa svim onim čime oni planiraju da izađu, sa programima sa kojima žele da izađu na izbore. Gosti večerašnje emisije Razgovor plus su Dragoljub Krstić, predstavnik Narodnog bloka i predsjednik Udruženja građana Pobeda u Valjevu, i Radovan Vlajković, predsjednik Gradskog odbora Nove Srbije i podpredsjednik Glavnog odbora Nove Srbije. Dobro večer i dobrodošli u studio televizije Valjevo plus. Gledaoci će verovatno zaključiti da ste vi izuzetno aktivni i da ste sve češćim obraćanjem u javnosti rešili da zaista pokažete deo programa sa kojim ćete se predstaviti tokom ove izborne kampanje. I evo, počet ćemo pitanjem o migrantima. Zapravo, vi ste i u prethodnoj emisiji ovde, koja je takođe bila u okviru ovog predizbornog programa, sa kolegom razgovarali o tom problemu o kome se u poslednje vreme dosta govori i u Srbiji, a novinari su na poslednjoj konferenciji za novinare, odnosno iskoristili boravak ministra spoljnih poslova Ivice Dačića, da ga pitaju da li je tačna ta informacija da je potpisan sporazum između Srbije i Austrije o tome da ukoliko Austrija otkaže gostoprimstvo delu migranata u toj zemlji, da te migrante prihvati Srbija. On je na to odgovorio odrečno, rekavši da on nije upoznat uopšte da je takav ugovor potpisan. Pa, pre svega da vam kažem, mi smo iznenađeni u Narodnom bloku, što kaže, terali zeca, isterali lisicu, da na bazi, mi smo i ja sam na prošlom gostovanju i prozvao na neki način ministre spoljnih i unutrašnjih poslova Srbije da se izjasne u ime Srbije po tom pitanju i tom sporazumu. Kako rekao ste, vi ste iskoristili tu priliku i dobili ste vrlo čudan odgovor, za nas ništa čudan. Dačić je čovjek dokazanog poštenja i čovjek koji uvek govori istinu, što je stvarno neverovatno. I moramo to pitanje ponovo otvoriti, jer je grad ozbiljno uznemirena i Srbija. A imajući još jednu činjenicu, propratili smo vaše goste pre par u ovih desetak dana, a to su ekonomista Miladin Kovačević i visoki funkcioner SPS-a Predrag Marković, koji su direktno potvrdili nameru vlade SNS-a i SPS-a da na specifičan način uvođenje migranata u Srbiju menjaju sliku i etnički sastav Srbije. To su ljudi direktno rekli u vašem studiju. To je čovjek da možda veruje. Evo, ja ću vam reći, pošto Dačić kaže da on nema pojma. Mislim, on nema pojma. Ima stvari o kojima on mnogo ima pojma. Ja sam i prošli put doneo, evo, ugovora koji je, i evo, izjave decidirano. Sporazum je sklopljen 24. aprila prošle godine sa srpskim ministrom inostranih poslova, unutrašnjih poslova, Nebojšom Stefanovićem. Potpisao ga je njegov austrijski kolega tada, Herbert Kickl.
iz Slobodarske partije Austrije. E sad, unazad mesec, dva, pošto se promenila vlada u Austriji, sada ta stranka nije u parlamentu, nije u vladi, u Austriji je došlo, a i u Srbiji, do velikih poremećaja povodom tog sporazuma. Za ovaj sporazum ne zna Dačić, ko nema pojma, navodno da nema pojma, a evo građani Valjeva neka to spoje. Znači, ovo je objavljeno na austrijskoj televiziji, lično ministar unutrašnjih poslova Austrije, za koju ovo ministar spoljnih poslova je sigurno učestvovao kao ministar spoljnih poslova u tome. I evo da ponovim šta je vama Dačić rekao, da građani Valjeva to vide. Dačić je rekao ovako: niti s Austrijom postoji neki poseban sporazum o vraćanju migranata u Srbiji, niti se planira otvaranje novog centra za migrante u našoj zemlji, kaže za Blic srpski šef diplomatije Dačić. Vama je ovdje odgovorio da na pitanje o brojnim špekulacijama poslednjih dana da postoji tajni sporazum iz Austrije, tvrdim da takvo pitanje, takav ugovor ne postoji. A se Austrija, ovo je skinuto sa Deutsche Welle, ministar kaže da postoji i imamo detalje sporazuma. Pošto je Dačić više sklon nekim estradnim zabavama, ja mogu i da verujem da on i ne zna, ali nemojte da se šalimo, ovo je mnogo ozbiljno pitanje. A sada ću vam reći još jednu stvar koja je deo ovog sporazuma. Pored migrantskih centara, ti povratnici neće biti, ovakva je klauzula u sporazumu, da će oni biti raspoređeni mimo postojećih migrantskih centara u slobodnom režimu. Evo ga, direktno citiram šefa poslaničke grupe liberala u austrijskom parlamentu kao deo sporazuma. A šta to znači? To znači iza toga stoji vrlo precizan plan naseljavanja tih migranata. Kad vi kažete jednu takvu rečenicu, to u praksi znači da oni mogu ovde sada, lupno, 1000 njih u Valjevo kupuju, daju im se imanja, kuće, ovo, ono, i polako se infiltriraju na život. Odmah krenu po modelu ovih njihovih ispirača mozgova sa zapada, kogod nešto kaže, vi ste ksenofobični. Gde su to naučili ovi socijalisti, ja nemam pojma, a ovi naprednjaci ćute kao zaliveni. Pa poture nekog bez uvijek, kakav ksenofobija? To smo rekao i prošli put. Srbija to neće dozvoliti. Znači, ne igrajte se. Srbija ima mnogo problema, Valjevo još više. Nama to nije potrebno. Ako je neko prisilno potpisao nešto, to mi nismo dužni otrpnju. Kakav je ksenofobija? Vi mijenjate etnički sastav Srbije i grada Valjeva. To ne može. Znači, oni su direktno njihovi glavni... Evo ga, ovaj Marković, on je potpredsjednik SPS-a. On je to potvrdio ovde u vašem studiju da je zvanična politika ove vlade. A isto to je visoki državni funkcioner Mladen Kovačević potvrdio. Prema tome, stvar je jasna. Građanima Valjeva dajemo poruku da se dobro razmisle o svemu za koga će glasati. Nemojmo posle da izlazimo na ulice, da se gušamo ovde, da pravimo cirkus. To je za početak. A na koji bi način mogli da se zadrže oni ljudi koji su se tokom pandemije koronavirusa vratili u zemlju? Neke cifre govore da ih je 400.000. Pretpostavlja se da će deo ostati ovde, a da će
veći deo ipak se ponovo vratiti u zemlje odakle su i došli s obzirom na standard koji tamo vlada, ali naravno postojeća pandemija koja još uvek nije završena usporava taj proces vraćanja. Da li postoji neki način da se ti ljudi zadrže ovde, prvenstveno stručni kadar? Pa stiče se utisak da vlast ne želi te ljude, već želi neke iz Pakistana, ne znam, Afganistana i tako dalje. Koji je motiv ove vlasti, ja ne znam. Ja lično znam, ali za širu javnost to nije kad nemate potvrdu. Ovde imamo potvrdu oko migranta. Znači, opšti je, vi svoje građane koji su u problemu s poslovima, evo jutro sam pročito, recimo, Boeing je otpustio 12.000 ljudi u Americi. Preko 30 miliona ljudi u Americi je ostao bez posla. U zapadnoj Evropi takođe. U kojem ritmu će se vratiti ti ljudi nazad, tih oko 400.000 ljudi, mi ne znamo, zavisi od situacije u zapadnoj Evropi. To će na neki način tržište i reguliše, međutim, očigledno je namera da ti ljudi smetaju ovde postojeće vlasti, zato što oni nisu pod njihovom kontrolom glasačke mašine i vrlo je... Oni to samo gledaju. I pored naših ljudi koji rade na polju, koji su izuzetno stručni, verzirani, već rade u ozbiljnim sistemima, umesto sad iskoristimo priliku, veći deo će se vratiti ako može, ali bar jedan manji deo treba zadržati. Jer nikom to ne pada na pamet, nemojmo se zanositi. To je jedna politika koja ide paralelno sa politikom u Crnoj Gori po drugim osnovama. No, na građanima je da dobro razmisle šta rade, a posebno dajemo poruku građanima koji razmišljaju da ostanu kući, da će oni zakucati na vlasti ovu ekipu naredne 4 godine. Pa sad, kome će oni naštetiti ako takozvanim bojkotom ne izađu na izbore, neka sami razmisle. Da se vratimo lokalnim temama. Gospodine Vlajkoviću, Beovoz je uveden bio u Valjevu pre 15. godina, koliko možemo da kažemo, 2004. tako negde. I zaista je mnogo značio prvenstveno studentima, ali naravno i svim ostalim građanima koji su relativno jeftino mogli da dođu do Beograda i da se vrate. Naša koalicija, ako dođemo na vlast, će vratiti Beovoz baš zbog toga, kako ste rekli, zato što veliki broj studenata slabostojeći je koristio taj Beovoz dok smo mi vladali i kad smo stišli sa vlasti, prekinut, mislim, voz je ukinut. Mi planiramo da taj Beovoz vratimo, a da cena povratne karte bude 300 dinara. Znači, mi bi odmah sa Železnicama Srbije potpisali sporazum da se voz vrati, jer je to na obostrano potrebu svih građana Valjeva. Koliko je to moguće ukoliko vi ne budete deo vladajuće koalicije da sprovedete u delo te svoje namere? Pa to sad zavisi od građana Valjeva. Ako im je stalo da se Beovoz vrati, ja sam kao odbornik sadašnje skupštine 2 puta tražio to odborničko pitanje i nisam ga dobio. Znači, vlast je imala tu mogućnost da vrati Beovoz. Interes grada je da budemo u što boljoj vezi sa glavnim gradom Beogradom, jer znamo da nam veliki broj ljudi i radi u gradu, u Beogradu i studira u Beogradu. Da zavisi od građana Valjeva. A s obzirom da ste bili u Valjevu deo vladajuće koalicije, pa ste poslednjih
ne znam na koliko sednica Skupštine grada niste učestvovali, da li nameravate da učestvujete u radu sednice koja treba da bude zakazana negde u junu u ovom postojećem sazivu koji je još uvek na vlasti? Ne, ja ne učestvujem već više od godinu dana u radu sednice, tako da neću učestvovati, nema potrebe. Mi smo opozicija sadašnje vlasti. Vi često i na konferencijama za novinare govorite o tome da će se Nova Srbija zalagati za promene u poljoprivredi. Šta je to što, deo toga ste već predočili javnosti, ali šta je ono na što biste evo večeras hteli da ukažete građanima? Evo, mi planiramo da budžet opštine Valjevo bude uvećan na 5%. Da umesto sadašnjih 52 miliona koje se odvajaju za poljoprivredu se uveća na oko sada 180 miliona, ne mogu sada preračunam, ali je to potrebno da bi se daleko veća sredstva odvojila za poljoprivredu i da bi se to uložilo u subvencije preko preduzeća Agrorazvoj. I mi bi to ulagali prvenstveno u matičena stada, onda u poboljšanje mehanizacije koja je zastarela, opreme za berbu voća i tako dalje. Poljoprivrednicima je, reklo bi se, najteže i onima koji imaju odgovarajuću poljoprivrednu mehanizaciju i vozila, koji su uspeli nešto da zarade i da kupe takve mašine, teško doći do svojih imanja s obzirom na postojeću putnu infrastrukturu. Da, Nova Srbija je verovatno najviše uložila u selo od demokratskih promjena. To svi ljudi znaju, od najmanjeg zaseoka do velikih centara mesnih zajednica. Mi planiramo da konačno rešimo komunalno selo, da se urade putevi, da se obnovi elektromreža kako treba, redovno snabdevanje i da se reši problem vodosnabdevanja. Mi smo svedoci da preko leta veliki broj ljudi na selu nemaju vodu kvalitetnu pa se muče snabdevaju vuku, vodu i šta znam. To je naš plan, znači, ako budemo u vlasti. Gospodine Krstiću, sva je prilika prema sadašnjim istraživanjima da će ipak ponovo na vlasti biti Srpska napredna stranka prema istraživanjima agencija i da će im se u tome priključiti i SPS-a i neke opozicione stranke su takođe prijavile svoje učešće na izborima. Koliko će biti teško formirati političke koalicije posle izbora u ovakvim okolnostima? U takvim okolnostima? Da, sami smo svedoci i toga ste jednog teškog stanja u državi koje je proizvela vladajuća SNS i SPS jednom teškom opstrukcijom prema generalnoj opoziciji i sabijanje svakog događaja. Očigledno imamo s jedne strane potpuno neuspeh vlasti 8 godina na mnogim poljima koji se jednom medijskom blokadom neviđenih razmera pokušava prikriti, ali društvo to osjeća. Na svakom koraku smo svedoci. S druge strane, opozicija vrlo šarolika, neobična, ne uspeva da da adekvatan odgovor generalno. No, nas to ne zanima. Mi se ovde borimo za naš grad. Naše teme su ovde gradske. Bojimo se jednog raspleta koji nikako ne valja za Srbiju. Mi smo to stalno upozoravali. Ja kao predstavnik pobede, mi smo uvek delovali i u parlamentu i uvek ovde stabilizujući. A ovde je stalni konflikt u gradu, u političkim sceni vlada.
onda unutar vladajućih stranaka je potpuno rasulo, naravno, naročito u SNS-u, i mi očekujemo jednu takvu situaciju. No, mi smo iskusni ljudi, mi smo predstavili na zadnjoj konferenciji čelne ljude za glavne funkcije, koliko dobije, da bi građani imali u vidu s kim imaju posla i sa plus ostalima, pa neka uporede. U svakom slučaju, konflikte ćemo pokušati da eliminišemo, ali nećemo dozvoliti dalje tonjenje Valjeva. Sve zavisi od podrške građana i mi, očigledno je to što ste rekli, da ovde sledi jedna kriza, bez obzira na rezultat generalni na nivou Srbije, u ovakvoj blokadi očigledno se očekuje da će SNS na nivou Republike imati značajnu prednost, jer u ovakvim uslovima nema šanse da bilo ko ima bilo kakav drugi rezultat. S druge strane, opozicija je sama sebe isključila, deo opozicije, i napravljen je metež prema tome. No, Valjevo je sasvim druga priča. Ovde će biti jedna dobra ponuda, ja se nadam bar još jedno dve liste da uđu u igru, i to bi bilo jedna situacija dovoljna za ponudu. To što ste rekli, to stoji. Mi smo žestoko plaćali cenu, i ja lično, svedoci smo unazad par mandata, ta naša pozicija koja nesvrstavanja u doboše ovih beogradskih stranaka i njihovih unutrašnjih sukoba nas je stalno dovodila u neki klinč. Naravno, ako građani daju široku masovnu podršku, Valjevo će imati stabilnu vlast. Znači, to isključivo znači. A šta to znači? Šta to znači? Znači, ako eliminiš, koji je način? Ako mi dobijemo značajnu podršku, bez nas ne može funkcionisati gradska skupština na drugi način, već na onaj koji ćemo mi diktirati. A vi ste svedoci u prošlosti da smo mi to sposobni i spremni. Nećemo dozvoliti da se napravi ovakva jedna politička situacija u gradu, a na koji je to način, vidjet ćemo. Znači, kompromis, struka, kadrovi ili na ponovne izbore. Znači, tu nema mnogo filozofije. Vi ste bili deo u ovom prethodnom periodu, već sam rekla, dakle, bili ste odbornik. I kako je vama to sve izgledalo u odnosu na ono šta ste očekivali kad ste ušli kao odbornik Nove Srbije u gradski parlament? Pa, građani Valjeva su svedoci kako je funkcionisala Skupština, šta je u gradu uradila ova vlast postojeća. Ja sam nekoliko puta od te iste vlasti tražio da se neki projekti pokrenu. Prvenstveno je industrijska zona, da se pokrene radi zapošljavanja naših građana. Međutim, to još nije ni u povoju. Znate da je otkupljeno zemljište, da to još nije uređeno. Onda još neke druge stvari sam stalno predlagao, ponavljao. Međutim, ja sam tu bio manjina koja nije slušana jednostavno i moji predlozi su odbijani. To je tako u politici, ali ako mi dođemo na vlast, mi ćemo to sasvim drugačije raditi, mnogo efikasnije i brže. Poznato je da je grad Valjevo u problemima i sa zagađenjem, koje je izazvano, da sad ne pričamo, da ne širimo tu temu, a zna se da je vladala Nova Srbija, da je prvi pola godine uveden gas u taj grad, a to je grad Čačak. Mi još nemamo ni projekat oko tog gasa i oko gasovoda, a imamo probleme. Znači, mi ćemo raditi po modelu kako su to već ljudi radili u gradu Čačku 20 godina. Mi ovde imamo stranku Valjevu,
koja je vladala 27 godina u gradu i šta smo dobili od toga? Najzagađeniji grad u pojedinim danima u svetu čak. To je sramota. A da li ste pravili neke procene koliko možete da očekujete odborničkih mesta u slučaju dakle, da ovi izbori prođu onako kako biste vi želeli da bude? Pa ne, znate šta, to sad da nagađamo, prepustimo građanima. Mi smo pred građanima, iznosimo svoju viziju svog nastupa budućeg i nudimo jedan izlaz iz ovog ćorsokaka. Potpuno je u ovakvoj situaciji uzdrmane Srbije, gde se ne zna niko je, koliki su birački spiskovi, po 2 miliona se razlikuju. Kad ovamo kažemo lični karti ima 5 miliona, a skoro 7 miliona se prijavilo za ovih 100 evra građana Srbije. Mi sad lutamo od 6 miliona i 800 u jednom biračkom spisku do 5 miliona drugom. Neko pravi kako njemu odgovara. Drugo, došlo je, sami ste rekli, 500 000 naših ljudi je još uvek u Srbiji koji rade napolju i sad je vlast uznemirena da će oni glasati. Znači, mnogo toga se ne zna, neki će izaći, neki neće. Nećemo se baviti s tim. Mi idemo napred, hoćemo da građane upoznamo sa ozbiljnim problemom u gradu. Ja ću odmah definisati nekoliko stvari. Ovo je novi, nije novi moment sa migrantima, znači stavljamo ga na prvo mesto. Ni iznenada da nam se to toliko otvorilo da je to neverovatno. Pokušaja demantije su smešni. Dolaze najviši funkcioneri države koji potvrđuju da je to politička zvanična da promenimo etničku strukturu Srbije. Tačka. Valjevo će se boriti svim sredstvama da do toga ne dođe. Vi znate da i Nova Srbija i Pobeda su uvek bili na nekim talasima nacionalnog i državnog interesa. I tu smo se i našli. Ukoliko tražimo poverenje od građana, za to garantujemo jedno stopiranje jednog takvog projekta što se tiče grada Valjeva. Broj dva, idemo dalje. Na sledeći jak problem, to je Krušik. Mi smo ga izneli. Naša pozicija je takođe jasna. Nismo se mi utišali i zaboravilo Valjevo šta se u Krušiku dešava. Neko će snositi odgovornost, ali SNS je direktni krivac situacije u kojoj je Krušik doveden. Direktni krivac. I organizovano su to radili. S druge strane, pustimo sad to. To mora da znamo. Mi sad moramo, što kaže ljudi, da vadimo štetu. Naš prvi naš stav o tome je broj 1, da se grad direktno sa 40% suvlasništva uključi u sanacije Krušika. To je naš novac, građana Valjeva novac. Ne može se da se to svi odavde ćute, jer imaju stranačku hijerarhiju, niko ne sve pisne. To kod nas ne može. Mi smo pomogli da se Krušik stavi na noge u startu, skoro 1 milijardu smo preneli u vlasništvo, para građana Valjeva i nećemo dati da se Krušik krčmi. Svi ćute, na silu se isplatuju plate, koji zna odakle, realnih poslova nema, su smanjeni. I sada, svi se prave ludi. Radnici Krušika, njih 3200, dobro znaju šta ih čeka posle izbora. Mi nismo za to. Pomoći ćemo da se u projektu sanacije nikako ne otpusta. I mi znamo, imamo mnogo stručnije ljude nego što su ovi koji upravljaju iz Beograda Krušikom i to će nam biti druga glavna stvar u našem projektu, programu. I mi se jedini tu možemo suprotstaviti, ne da se bijemo sa vladom, nego ne možete vi sa fabrikom u našem gradu i suvlasništvu tako raditi. To su vitalne stvari. Ovo drugo su projekti. Na koji način možete da, ako budete opoziciona odbornička grupa, opozicija u ovom trenutku sebe opravdava da ne izlazi zbog toga što je u tolikoj manjini da praktično ni jedna njena
primetba ili sve to što oni kažu se ne usvaja, tako da... Odmah da napomenu. To su ovi svileni napuderisani iz Beograda. Vi ste bili svedoci rada pobede 13 godina. Mi ćemo rasturiti ovu skupštinu u param parčad. Ili će se napraviti vlast struke bez naredbi iz Beograda, ili ove skupštine neće biti, idemo na nove izbore. Znači, tu nema priče. Pa vi mislite da ćemo mi dizati. Pa valjda se sećate kako mi funkcionišemo. Ko neće, ako neće ovako, onda će onako. Prema tome... Da ne bude, da vas ne razumeju, ako neće milom, onda će silom. Morate to da pojasnite. Pazite, ne mislite valjda ćemo mi da uzmemo tamo motke i da se bijemo. Ali valjda vi dobro znate kako mi delujemo. Mi smo nadmoćni politički, stručno, kako god hoćete. Imamo načina da ne dozvolimo da se to drugo. Oni ne mogu da sastave nikakvu vlast. To je 20 struja u SNS, u SPS. On čeka tu iz prikrajka negde da se ubaci, da nastavi 30-godišnicu učešća na vlasti i razbijanja Valjeva. Znači, od SNS-a ne možemo očekivati u ovakvoj situaciji ništa. SPS je razvalio sve živo, gde god je uložio pare. Erva sportska hala, uložene velike pare, raspada se. Onda neke školu su zidali 30 godina, pa su onda nam ovu branu nesreću doveli. Da li ko koristi litar vode iz brane? Ne koristi. Evo, pravi se u baru, mi to pričamo 10 godina, kome mi da pričamo? Za to vreme sela nemaju vode. Znači, oni su najveće štetočine, oni su okupirali gradsku upravu i sve sa svojim kadrovima i blokiraju gde god stignu. Mi to jako dobro znamo, spremni smo se tim suočimo. Ko neće da se ustroji u jedan ozbiljan grad na jednom principu ozbiljnog plana, dogovora i projekata da se gura, onda mi ćemo ići na obaranje takve vlasti, a spremni smo za to, sposobni. Njima mnogo i ne treba. Jer njima naredi iz Beograda, ovde ima 5 struja, mi će to da gurnemo malim prstom. Idemo ponovo na izbore. Znači, stvari su potpuno jasne. Mi smo izašli jednom iz takve vlasti. Znači, građani su svedoci. Mi nismo grčevito držali tamo neka mesta i funkcije. Na pola mandata u prošlom sazivu smo istupili jer su naši projekti sasečeni, uzete novac. Mi smo izašli iz vlasti i dalje istupamo kako istupamo. Mi se nadamo da će građani to prepoznati. Mi idemo sa jasnim stvarima, sa najjačim kadrovima i mi tu nemamo nikakav problem. Mi nismo se vezali lancima tamo za one funkcije kao ovi SNS u raspadu i SPS koji sad došao... Moramo, ovaj predizborna ova emisija, došli smo do kraja i moramo da završimo sada. U svakom slučaju, vi ćete biti gosti u narednim periodima u emisijama Razgovor plus, televizije Valjevo plus, gde ćete moći da govorite i više o svemu onome što planirate. A evo, meni ostaje samo da vam se zahvalim i da eto, u narednoj emisiji koja će biti, ja mislim, sledeće sedmice već, da ćete govoriti još i dalje o svojim planovima. Hvala i vama, gospodine Vlajkoviću, na učešću u ovoj emisiji. Pa eto, vi ste rekli deo onoga što je Nova Srbija kao deo te koalicije predvidela. Naravno, ima tu još dosta toga da se kaže i o tome ćemo više čuti u narednim emisijama. Hvala i vama. Hvala. Bilo je ovo sve u večerašnjoj emisiji Razgovor plus, u kojoj su bili gosti predstavnici Narodnog bloka, Dragoljub Krstić kao nosilac liste i Radovan Vlajković, predsednik gradskog odbora Nove Srbije u Valjevu i potpredsednik glavnog odbora Nove Srbije na republičkom nivou. Prijatno večer.